Predlog za ovaj video nam je dao Lazar Istić. Nažalost, nisam uspeo da pronađem 10 misterioznih ljudi, ali sam zato pronašao 7. Ovo su 7 najmisterioznijih ljudi koji postoje na planeti. Prvi od njih je Zodiak ubica. Zodiak Killer je čudni serijski ubica koji je 1960-ih i 70-ih godina ubio ljude u Severnoj Kaliforniji. U svojim pismima je koristio šifre i do danas je samo jedno pismo dešifrovano. Babuška Lady. Babuška Lady je misteriozna žena koja je prisustvovala atentatu na Kennedy-a, a nadimak je dobila po šalu koji je nosila. Gil Perez. Gil Perez je bio vojnik iz 16. veka za koga se tvrdi da je mogao da se teleportuje. Čovek tank. Tankman je nadimak za misterioznog čoveka koji je stajao ispred tankova 5. juna 1989. godine na Tiananmen trgu. Još uvek nema pouzdanih informacija o njegovom identitetu. Čovek sa gvozdenom maskom. Čovek sa gvozdenom maskom je bio zatvorenik, uhapšen pod imenom Eustache Doguer 1669. Za njega se smatra da je bio stariji, nezakoniti brat Luja XIV. Dan Cooper. Dan Cooper je ime koje je dodato nepoznatom čoveku koji je oteo Boeing 727 1971. godine i uzeo otkupninu od $200.000, a potom iskočio sa padobrenom. FBI ga nikada nije pronašao. Umbrella Man. Umbrella Man, koji je identifikovan kao Louis Steven Witt, 1978. je nadimak čoveka koji se pojavljuje u vreme atentata na Kennedy-a. Da li vi znate još nekog misterioznog čoveka? Pišite nam u komentarima. Ja sam Nenad i do sledećeg videa, srdečan pozdrav!